Dobrodošli. Da li znate da vaše želje mogu biti ključ za evoluciju vaše duše? Zamislite svet u kojem su vaše želje ne samo snovi, već putokazi za rast vaše duše. Svaka želja koju nosite u sebi je zvezda vodilja vaše duše. Pridružite nam se dok istražujemo ovu fascinantnu vezu. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam znanja o večnom životu, večnom razvoju i večno srećnom stvaralaštvu. Molim vas, pogledajte ovu sliku gore skroz desno. To je neka ilustracija koja će najbliže da nam predstavi kako izgleda naša duša. Ona je jarko plave boje, nalazi se u sredini naše grudi u predelu srca, a puno puta se nalazi istovremeno i unutar nas i van našeg tela, dakle istovremeno. Duša je jako duboka, beskonačno je duboka i u toj dubini se vidi zlatna svetlost. Sve ove sferice koje vidite u duši su zadaci sa gotovim rešenjima. Jer mnogo puta ono što nas zanima sada, mnogi su rešavali u svemiru XY puta, dakle rešenja postoje. Sve što je ikada nastalo u svemiru nalazi se u našoj duši, jer naša duša je deo duše Boga i mi smo zaduženi za čistoću, za kristalnu čistoću duše da je očuvamo. Sada to nije slučaj i mi treba dušu da očistimo do kristalne čistoće, znači do stanja prvobitne matrice, onako kako nam je dušu dao Bog. Kada mi očistimo svoju dušu, telo postaje savršeno zdravo, jer duša izgrađuje i telo, i svest, i duh. Duh je dinamika i pokret, bez duha ništa ne možemo da uradimo. Dakle, jako je važno da znamo da u našoj duši se nalaze sva rešenja. Duša se nalazi unutar nas, unutar našeg tela, istovremeno može biti i van tela i vi sa svojom dušom uvek možete da komunicirate. Kada duša ima najbrži rast, pa kada mi imamo telo. Želje koje dobijamo, recimo da uradimo velika dela, to nam daje naša duša. A šta nam kaže svest? Ćuti, ti si mali, ne možeš ti to, ili nemaš dovoljno novca, ili nisi završio fakultet, a novac i fakultet nemaju nikakve veze sa vašim željama, odnosno sa onim što vi hoćete da date kao najbolji deo sebe za razvoj opšteg dobra. Dakle, odlično je i kad neko ima i novac, i kad ima i obrazovanje, i kada sve to može da podigne na mnogo viši stepen, ukoliko hoće profesionalni deo svog znanja da da dalje. Dakle, svako od nas je od Boga određen da bude srećan i da bude uspešan, a sva znanja o tome i želje nalaze se u našoj duši. Zašto duša daje te želje? Pa da bi se ona sama razvijala. Znači, duši je preko potrebno telo, a naše telo ne može da funkcioniše bez svesti. Dakle, sve je u tesnoj vezi. Duša koja izgrađuje duh, svest, telo i sve događaje, to je jedno jedinstvo. Jer u celoj našoj duši se nalazi Bog i vi u centru svoje duše uvek možete videti fizički lik jedinoga Boga koji je čovek, izgleda kao svi mi. Mi smo stvoreni po njegovom liku i podobiju. Dakle, podobije znači da imamo slične sposobnosti za stvaralaštvo. U ovom klipu predstavljam prostor razvoja vaše duše, jedinstven zadatak duše, uvođenje zadatka radi dobijanja rešenja i određivanje tehnologije radi dobijanja željenog. Radimo učenje doktora Grigorija Grabovoja. Naša današnja tema se zove razvoj duše i ostvarenje željenih rešenja.
Materiju predstavljam i strukturizacije svesti, 17. predavanje koje je dr. Grabovoj dao 1.11.2001. godine i opet ću ponoviti, predavači u celom svetu i licencirani predavači, niko ne radi strukturizaciju svesti jer je ova materija preteška i jedino kompletno obrazovanje povodom strukturizacije svesti možete dobiti kod mene. Koga zanima ova tema? Ova tema jeste kompleksna, jeste složena, ali posle te obuke od 21 seminar ovde postoji i uvodni deo, dakle 22, posle prolaska tog dela vi sasvim drugačije razmišljate, brže dobijate rezultate, sve je daleko lakše, ali treba odvojiti vreme za svoj lični rast. Dakle, strukturizacija svesti 17. predavanje nosi naziv Tehnologija upravljanja izgrađena na korišćenju razređenih sistema i struktura svesti. Odeljak učenja je očuvanje zdravlja. I nama je zaista jako bitno da svi budemo zdravi i ne samo da dostignemo savršeno zdravlje, već i da ga očuvamo, a ne da dođemo do zdravlja, pa onda opet čovek da oboli od nečeg drugog, trećeg i petog. Zašto se to tako dešava? Zato što svest drži informaciju bolesti. Dakle, iz svesti treba izbaciti informaciju bolesti i onda nema materializacije više u telu. Ne jedne, nego ni jedne bolesti na ovom svetu. A to je put, taj put nije težak, samo je potrebno da odvojite vreme za svoj lični rast, da dolazite na obuke i naravno ko može da nauči iz ovih YouTube klipova, ja to pozdravljam, samo je bitno da nas bude što više u upravljanju i molim vas širite ove linkove i znanja dalje, ono što vi dobro razumete, što možete verno da prenesete, prenesite drugima, samo kad prenosite znanja nemojte dodavati ništa svoje. Dakle, kompletno naučite 5 rečenica, 5 tehnologija i to prenesite tačno, sami ćete imati veliku korist od toga, jer kada drugi upravljaju, kada vi prenesete znanja, odražajni signal ide ka vama, svetlost dobrobiti koju ste dali drugima, vraća se vama i isceljuje vaše telo, vaše događaje i vaš život. Krenut ćemo od spokojstva. Spokojstvo je mnogo upravljajuća oblast. Zašto Grabovoj stalno govori da kada radimo upravljanje da je važno da budemo u stanju spokoja i mira i da radimo upravljanja, odnosno koncentracije sa uobičajenim nivom svesti, nikako ne odlaziti u meditacije, o tome smo govorili već XY puta na ovom YouTube kanalu, već radimo sa uobičajenim nivom svesti. Zašto je to tako? Pa evo recimo vi sada vidite nešto na ulici, kao što sam ja jedno vreme viđala non stop teške saobraćajne nesreće. Dakle, ne možete vi da kažete sad ja idem kući, kad dođem kući ja ću da meditiram. Ne, vi tog trena stojite tu, radite upravljanja 5 minuta, 10, da svi ostanu živi i zdravi do dolaska hitne pomoći. Hitna pomoć uvek izlazi kada su takve teške situacije u pitanju. Dakle, vi radite 5, 10, 15 minuta koliko treba na licu mesta u upravljanje. Nema snižavanja moždanih talasa. Vi ste u običajnom stanju svesti. Dakle, zašto se insistira da se rade koncentracije? Da biste vi mogli svaku situaciju u svom životu da momentalno transformišete u pozitivu. Dakle, vi kad radite iz stanja spokojstva, važno je da znate da vi rešavate sve svoje probleme odjednom, jer je to mnogo upravljajuća oblast i vi upravljate na mnogo nivoa istovremeno. Dakle, vi možete da radite recimo jedan cilj, ali će se svi ciljevi rešavati istovremeno. I onda ćete se odjednom začuditi da neke ciljeve niste uopšte radili, a da su se oni ostvarili sami od sebe. To je upravo zbog ovog razloga. Zato što je spokojstvo mnogo upravljajuća oblast i obuhvata jako puno stvari istovremeno. Dakle, toga budite svesni kada upravljate, da to radite iz stanja spokoja i mira. I još ako možete u to da uvedete i radost, onda je to fantastično. Znači, spokojstvo i radost.
I hajdete da vidimo sad konkretno tehnologiju kako radite. Znači, predstavite vašu dušu kao jednu sferu i onda izdvajate prostor razvoja duše. To je, recimo, belo-srebrna sfera. Kada ste to osvetlili, kada ste uveli tu drugu sferu, onda ćete uvoditi zadatak radi rešenja. Koji je vaš zadatak? Recimo da ozdravite ili recimo da iscelite kičmu ili žene da regenerišu jajnike i matericu i tako dalje. Svako ima neki zadatak koji radi. Znači, uvodite zadatak kao jednu sferu. Sfera je uvek pola zadatak, pola rešenje. Dakle, nema nepremostivih situacija u životu, molim vas to upamtite, sve je rešivo zbog toga što bukvalno svaki zadatak u sebi sadrži rešenje, a put do rešenja je naš lični rast. Dakle, uvodite zadatak radi rešenja, to je jedna sfera i posvetlite je da bude belo-srebrne boje. Kako se duša inače razvija? Šta je to jedinstveno? Duša će uvek raditi za makrospasenje svih i večan, skladan razvoj svih. To je primarno što duša radi, ne samo za vas, ne samo za nas na planeti Zemlje, nego bukvalno u celom svemiru, a ceo svemir je fizičko telo jedinoga Boga. I duša se tu razvija i uvek daje te impulse makrospasenja i večan skladnog razvoja. Kada ste formirali prostor razvoja duše i ovu sferu, kada ste uveli zadatak radi rešenja, onda uvedite i tehnologiju da biste imali željeno. Koju ćete tehnologiju uvesti? Recimo za zadatak, recimo ozdravljenje tela. Vi možete odmah da uzmete brojčani niz da kažete aha, celo telo 419, dovoljno je da znate prve 3 cifre od onog velikog brojčanog niza od 12 cifara. I kažete 419 i to je tehnologija rada sa brojčanim nizovima i držite koncentraciju. Ili će vam možda pasti na pamet tehnologija sjedinjenje vašeg tela sa telom Boga, kada vi vaše telo razrastate u telu Boga i vidite kako svetlost sa kože unutrašnjeg dela kože jedinog Boga ide ka vama i isceljuje vas. Dakle, vi ćete sami uvesti tehnologiju da biste imali željeno, jer sve tehnologije su univerzalne i možete ih koristiti za sve životne situacije. Dakle, šta vi sad radite? Držite prostor razvoja vaše duše, osvetljavate zadatak i rešenje, uvek radite za makrospasenje, dakle da taj zadatak koji vi radite, da recimo radite ozdravljenje, da svi budu zdravi pa i ja. Radite financije, da svi imaju pare pa i ja. Radite da imate idealnog životnog partnera, znači prvo radite na sebi da vi postanete idealni za tog idealnog, a onda i svi da imaju takve partnere po želji srca svoga. Kada uvodite tehnologiju da biste imali željeno i nju isto osvetlite, neka će vam sama tehnologija odjednom iskrsnuti i vi ćete videti tehnologiju, dakle za taj zadatak uzimate tu tehnologiju. I onda te 3 stvari držite u svesti istovremeno, radite koncentraciju. Koliko dugo? Pa nekad je to 10 minuta, nekad je 30 sekundi, nekad je pola sata, nekada i duže. Zavisi od toga koliko vam je hitno da rešite neki zadatak. Ne smete dozvoliti da informacija bolesti bude brža od razvoja vaše svesti, jer onda se bolest širi telom. Dakle, uvek treba da radite što više koncentracije i upravljanja da bi brzina vaše svesti bila brža od brzine razvoja bolesti i onda svest na taj način leči vaše telo, jer svest je zadužena za materializaciju. Duša predaje informacije svesti, a svest vrši materializaciju. Prostor vaše duše možete i ovako predstaviti. Dušu, vidite, imate jednu manju sferu i ovu veću sferu da to bude prostor razvoja duše. I onda iste ove tehnologije koje smo imali ovde, zadatak rešenje, određena tehnologija za taj zadatak rešenje, uvek znate da radite za makrospasenje svih i večni razvoj, to možete postaviti u prostor duše i raditi tehnologiju.
Dakle, izaberite sami šta vama više godi, šta vi više volite da radite, u čemu se osjećate spokojnije, radosnije, ispunjenije. Zato izaberite tehnologije koje vama odgovaraju. Samo je bitno da znate da te velike želje za stvaralaštvo, to nam daje naša duša i nemojte to ignorisati, nego se obratite svoje duši da vam da dalje uputstva kako da radite, šta treba da naučite da biste taj cilj iznedrili, ostvarili i proširili na ceo svet. Imate sada i prijave za obuke. Obuka broj 1 koja se zove Duša vodi, uspeh prati. Traje 5 meseci. Ima 29 seminara, od toga 21 seminar je tema duša i 8 dopunskih, znači 29 ukupno. Individualne treninge imate 1:1, ukupno 21 sesiju, imate praksu 105 dana koju lično vodim ja i imate dostupno bukvalno mene 24 sata dnevno i to svih 5 meseci dok radimo zajedno, a verujte to nema cenu. I imate mentorski rad, dakle i sa grupom i pojedinačno, kao što sam vam rekla, bit ću vam dostupna, bilo šta da se desi, bilo kakva pomoć da treba, tu sam za vas i idemo ka rešenjima. Link je ovde dole, a imate ga i ispod ovoga klipa. Dakle, sad je urađena ta stranica na sajtu i možete pogledati šta se tu nudi. Obuka broj 2, na jednoj platformi uspeh 100%, imaćete više od 40 seminara u koncentrovanom i jasnom vidu, 30 seminara traju oko sat vremena, nije lako te seminare od 4, 5, 6 i 8 sati koncentrovati na 1 sat, ali prosto danas narod nema vremena, svi traže neka instant rešenja, da nešto nauče, da primene i da dobiju rezultat i jesu ti koncentrovani seminari najbolji, njih bukvalno ljudi obožavaju i ja ih mnogo volim. Dakle, uraditi jedan koncentrovan seminar uopšte nije lako, zato su trebali da prođu decenije da bih mogla da iznedrim taj način rada i da vam dam materiju da je vi lako razumete. Dakle, imaćete 30 takvih, 30-ak takvih kratkih seminara i imaćete i 10 seminara dugačkih, prosto da vidite kako izgledaju dugački seminari koji traju od 4 do 8 sati. Možete ih gledati, ne morate, kako god želite, ali je bitno da ovi 30 odgledate. I njih možete gledati kada god želite. Imate i ogromne bonuse u vrednosti od 2500 eura za uplate do 30.12.2023. po jednoj ceni od 29.000 dinara ili 250 eura. Link je ovde, a imate ga i ispod ovoga klipa. I dobrodošli. Dakle, na ovoj obuci broj 2 ovde nemate moj mentorski rad, nemate rad sa trenerima, imate samo snimljene seminare, ali koje možete da gledate kada god želite i zaista da uživate u tom koncentratu znanja. Verujem da ste dublje razumeli da je važno da imate želje, ciljeve i zadatke koje će vas razvijati, ali i vašu dušu takođe. To je uzajamni interaktivan odnos i zato vam vaša duša pomaže u ostvarivanju svih stvaralačkih ciljeva. Bez tela duša nema brz razvoj, kao što sam napomenula na početku. Zapamtite, svaka vaša želja je više od puke misli. To je putokaz ka dubljem razumevanju sebe i svog duhovnog puta. Neka vaše želje budu stvaralačke i za dobro svih. Neka vas vode kroz vaše putovanje duhovnog razvoja. Ako vam se sviđa ovaj video, ne zaboravite da ostavite like, podelite ga sa prijateljima i pretplatite se na naš kanal za više sličnih sadržaja. Do sledećeg puta, nastavite da sanjate veliko, komunicirajte sa svojom dušom i pomozite joj da raste. Naravno, kliknite i na zvonce da biste dobijali mnogo ovakvih lepih sadržaja koji će radovati i vas i vašu dušu.
pišite u komentarima da li ćete sada brže ostvarivati svoje želje kada znate koliko je vašoj duši stalo da strukturirate svoju svest na potpun uspeh. Duši je stalo da vi rastete i da ostvarite svaku svoju želju. Ako već svoje želje ostvarujete na ovaj način, podelite to sa svima nama u komentarima. Zahvaljujem vam na pažnji, budite blagosloveni u mislima, delima i činjenjima. Neka je vaše telo zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda, a ako želite da pogledate šta ima na našem sajtu, pogledajte na www.večnomladost1489999.com. Budite večni, budite srećni, imajte želje, radujte se životu i uvek se setite da su vaši glavni alati za stvaranje vaše misli i vaša mašta. Sanjajte, maštajte i ostvarujte ono što želite i vi i vaša duša, a to je najveće stvaralaštvo za ceo svet, za vas lično i vašu porodicu. Poljubac svima.